Pozdrav svima, ja sam Radojka, a ovo su moji prijatelji Boban i Štefica. Ispričat ćemo vam priču o Marsovcima. Jednom davnom, Marsovci su došli i preuzeli Zemlju. Zemljani su otišli na jedan drugi planet po imenu Tohoth. I sada smo ovdje i pričamo vam ovu priču. Dakle, ovako je sve počelo. Tako, mi smo sada ovdje na Tohothu. Marsovci su sada na Zemlji. Vjerojatno se zovu sada Zemljani.